Jedan snimak, evo, mislim da ovo s RTS-a, ovaj snimak, evo, ko bi rekao, znamo, vidite, kad su takve legende u pitanju, sve će biti zapisano negde, sve se može pročitati, ti počeci, njegov boravak u domu i sve. Ali evo, ko bi od klinca koji svira tarabuku i peva do trenutka da se sad priča njemu i čovjeku koji je sigurno jedan od najvećih imena, zaista od čitavog regiona i mnogo šire po specifičnosti. Balkana, da. Evo, taj jedan, samo to ću zamoliti režu, imamo kako je to da, ne znam koliko godina ima u domu. 9. Je li tako? Da. Taj video, samo na kratko da vidimo.